Evo ga snima, evo. Ja. Dobro, Bucu, ti imaš jedno 6 kila tu. Šta kukaš? Sad ćemo imamo kako stara garda vadi ribu. Pomerimo malo plovu, pa idemo da vodimo. Sve vadi stara garda. A tu stavljaš na klip, ama. Što? A ja. Pasimo mrežu, pokažem. Popravit će klipe veoma. Ima sam izvanje. Uhvati i pusti akciju. Vidiš koliko ima, a? Daj digni. Za 2 sata pecanja je dosta dovoljno. Evo ga, još jedna će sad. Da nije Bucove Amelije ništa. S desne strane da ne dižem ulove. Nisam poneo viljuškara. A, kako uzima kurvinski. Dobar je ovaj sedmica za jezero Milina. Daj da dignem dim. Ekstra. A? Ekstra. Nije težak uopšte. To uopšte nije težak. Ništa veći ne treba za... Šta će ti za jezero, a? Ovaj je dobar. 5-3 ima akciju. Oho! Što to kaške je? A riba kaške hoće ti. Ne bacite pikavce u vodu, počele su i ribe da kašlju. Nemoj me redovno mi slovi. Kako si došao sa kamerom, neće da radi, vidiš? Nema veze. Svi ova klipove pravim i vode kakve su i sad. Kako to Nokia, a? A, ne brisam se. Dobro snimke pravi. A, loš kvalitet, katastrofa, brate. Evo Gigu, možda gledaju neki tvoji prijatelji koji te nisu vidjeli odavno, a znaju da si prestao da pušiš. Vjerojatno.
Ovo je jeftinije. Pa sad ćeš malo biti jeftinije. Da, znaš? Buco ja ne snimam dosije jebote pa. Da ovako prekine. Ovo nije bilo. Mora ovo da naučim da radim. U toplanu da. Ajde Gigo, još jednu. Neće, vidiš. Moći će. Zakovalo se bre, neće. Imaju pauzu za ovaj izlet, sada ti što ne izlet. Nema ribe čovječe, evo. Da je Buco smanjio gramažu plovka, možda bi radilo nešto. Reše je glavno. Dobar je onaj kad je vetar i ono, znaš samo da ga izbalansira lepo. Ekstra mora da ga otežeš malo. Ne valja mu mnogo ima one dramlije. A, pa krivi mu se. Krivi mu se, razumiješ. Njemu je šetajući olovo da postavi ekstra. Ovo će bude najduži klip, evo već 6. Pa da bi ga snimaš ti kad... Dobro, 4 ribe ste uvatili bre, za 6 minuta. 3, 4, Bucu je uvatio 2, ti 2 ja mislim. Dobro je ova mreža čovječe mnogo. Da? Ova. Si napravio? Kako bre? Ove krugovi si imao stare mreže. One su dobre 3-4 metra ono. Staviš je pored sebe i samo ubacuješ brate. Pa i ovo isto. Pa nećeš više od 10 kila da nosiš veliki put. Sad ti nekako se zapadne ili bolice. Samo smanji dubinu. A okice koliko će uvatio? Dosta. Pa tu kad šetam dubinu onda, kad ga pražim onda udarim. Ja sad čekaj. A ovaj isto dobar čovječe štek za to, baš za vetar. Od plovka do vrha štapa šta 20 cm poveća dubinu. Kako hoćeš ga namestiš? I uvek na isto mesto piči, to je dobro. To ti kažem. Pa evo ja kako bacim. Zabacim znači samo u pravcu štapa, evo. I on je tu. Pa da, ne variraš. Ali tebi kad okreneš onaj nailon, znaš. A ima i oko mašinicu ono dole da se zaglavi. Ne. Nego smo mu mi jebali majku s hranom. Kako se zove, zato što smo raštrkali puno. Pa to se to ti kažem. Pa vetar nemam osjećaj da je bacam uopšte. Uvijek mu bacaš malo ispred plovka, razumiješ? Da bude sa prednje strane prema tebi. I što? Ili vetar ga donese malo bliže.